osim ako ne manipulišeš, brate, publikom. Iskreno. Znači, ovo je ali što je najgore, on to radi u roku od 2 dana. Ajde da ti uradiš nešto, kao, na primjer, ovo sad, kao preselio sam se ovo ono, pa... Čuje mi se ova majica malo. Posle mjesec dana uradiš sledeće. Ne, ti u roku od 2 dana... I tako on, bla, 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 bla. Znaš, ali ovo kaže, gde on je što je rekao... Šta je? Pojebao si im ozbiljno koncepciju sa vlogmasom i sa live-ovima, dobro su osetili to na pregledima i sad im je krivo, traže bilo šta, ne bili došli opet u hype, makar i posvađi s tobom. Pa ne, gledaj, ja to razumem i poštujem. Nećemo reagovati ljudi na Flappy Dis, dečko je digitalac, razumeš, ono, dečko je retard, on je izbacio ono Dis 2019. na mene, ono cringearu, brate, sad izbacio ono još veći cringe, te ono, nema tu šta da se reaguje, dečko retard, razumeš, ono, spaljen ko budala, brate. Jebi ga, rekli smo da nećemo pominjati dotičnu osobu, on je pominjao u pesmi, nećemo gledati, to je to, brate. Lik je probao da nafarmuje malo pregleda, dobit će kurac i to je to, GG. Ali da, šta sam teo? Da, fora je u tome što ja mogu prvi da poštujem to da neko hoće preglede, Buraz. Jebi ga, Buraz, respekt. Hoćeš da se nakačiš na moju kičmu i, brate, da uzmeš preglede. Jebi ga, brate, mogu to da poštujem, mogu to da razumem, znaš, ipak sam ja od mrtvog kanala napravio najgledaniji kanal na Balkanu u roku od 2 dana. I onda ceo mesec sam bio najgledaniji. Ja razumem da to može neke ljude da tišti, znaš, kontaš, Mavio je bio u fazonu, ja sam sad mnogo jak, momčadija grmi,